Noge laže, znam, ali recimo, ako su pitanju neki moji prijatelji, normalno da neću ih hodati, a za druge me iskreno boli uvo da ustavim da kažem je lažeš. A ti ovaj, ne ustavi da pričaju o pravdi, tako da, i da drže moralne pridike. Ja i tekako ne, mogu... Pa da, ne, da kažem. Ovaj, uglavnom, ja smatram da sam ja ono što jesam ovako. Inače, to što ja nekad ne želim da kažem nešto što se tiče mene, to je moja stvar. To znači, ja, ne znači da sam ja folirant, ja sam i tekako ono što jesam. Ovaj, mislim, to se vidi ono kad pričam s vama, pogotovo kad kažem ono šta mislimo svakome. Ovaj, imam pravo da zadržim ono što mislim o sebi i ono što je za mene, imam pravo da zadržim za sebe. To nije faliranje. I imam pravo da pričam ono što ja želim. Evo, mogu pričam sad u vremenu, baš je lepo vreme napolje. Imam da pravo da pričam, drugi priča, imam ja pravo da pričam. Ne znam zašto, jesi ima problem da, ovaj, da ja pričam, eto, pola sata.